Ove godine, tačno 10 godina kako smo zajedno, mi podržavamo jedno drugo, volimo jedno drugo, šta više, mislim da smo više ludi jedno za drugi nego što volimo jedno drugo. I to je ono što odlikuje naš brak i našu ljubav. Nisam ljubomoran, ona je predivna, prelepa, još je lepša iznutra nego spolja. To je divno. Kako ste proveli vi ovo leto? Radno sa decom. Deca su uživala, mi smo se trudili da deca uživaju. Ko ih čuva sad dok ste vi na svadbi? Trenutno ih baba čuva. Nadamo se da će uspeti u tom. Jel' tako? Lepo. Recimo, na kraju to vezano za Darkovu svadbu. Da. Hoćeš li zapevati? Šta bi, koju pesmu bi im ti posvetio? Pa evo, malo pre sa vašim kolegama rekao je pesma koja ja volim da pevam na ovakvim događanjima, pogotovo kad su dragi ljudi u pitanju, je pesma Pod sjajem ružičastih zvijezda. I ona je onako puna emocija, znam da je oni vole i vidjet ćemo tamo negde kad zađe sunce daleko, onda je moguće da ćemo se dohvatiti. Divno, divno. Hvala ti puno i lepo. Hvala vama, uživajte danas, hvala.